Nije jednostavno pričati o tome, pogotovo u momentu kada su Kosovski Srbi u zatvoru. Znači, bez obzira o čemu se radi. Ja lično imam prijateljske odnose i veze sa gospodinom Arsićem i sigurno sa nekim emocijama mogu da pričam o tome, jer mi nije drago što se to desilo i što je on uhapšen i što se nalazi u pritvorskoj jedinici. I ja sam znao da će ovakve stvari da se dešavaju, stalno sam upozoravao i pozivao na mir i toleranciju i razgovor unutar Srba, jer ono što me jako vređa i neko mi gubi snagu, energiju i volju jeste da je došlo do sukoba između Srba. To je najbitnija stvar u svemu ovom i da trebamo iz ovoga da povučemo neke pouke. Ja se nadam da će gospodin Arsić biti oslobođen, jer ne treba se sad baviti ni politikanstvom, njega vezivati za načelništvo u okrugu ili ostale stvari ili za podrivanje poretka na Kosovu. Znači, svi dobro znamo da sve ovo vreme svi znaju da je gospodin Arsić načelnik okruga i cijela međunarodna zajednica ima kontakte s njim i on ima kontakt sa međunarodnom zajednicom i sad odjednom hoćemo da satanizujemo njegov lik i delo. S druge strane, ne trebamo davati preteranu pažnju i važnost na to da je samo on kao načelnik okruga, su u tome možda su i ovi obični ljudi bili povređeni. Znači, šta je sa građanima? Ništa dobro neće doneti ako podižemo tenzije, moramo se baviti praktičnom pričom da imamo kako da pomognemo ljudima i da nam bude pouka. Normalno, ima svako pravo na svoje mišljenje i na svoje delovanje. Ne opravdavam ja to da neko samo brutalno nasrne na nekoga, ali treba dobro sagledati stvari, znači pustiti istražene organe da reaguju po tom pitanju, jer zamislite ako vas napadne neko na ulicu, kog bi ćete se vi obratiti, pa ti građani su odreagovali tako na taj način. Znači, jedna je stvar da je neko napadnut u dvorištu svoje kuće, a druga je stvar da je neko otišao u nečiju drugu kuću i napadnuti tamo. Juče su mediji objavili da su stigli nemački vojnici kao bezbednost zbog predstojećih izbora srpskih. Da li će izbori uopšte biti održani ovde? Radi se o opštoj bezbednostnoj situaciji na Kosovu i opštoj bezbednostnoj situaciji u regionu. To je ono o čemu ja pričam. Znači, potrebno je malo duže da izanaliziramo sve ono što se dešava u Zapadnoj Makedoniji i ovi procesi koji se dešavaju oko vlade u Albaniji, ono što se dešava ovde na Kosovu, najave u proteklih par meseci na jugu Srbije. Pogledajte vi sad vezano za izborni proces ovde. Vi nemate zvanične stavove Beograda. Meni stvarno nije jasno ko će to za 15 dana da organizuje izbore. Vidite da OSCE jednostavno kaže da oni to ne mogu da urade u ovom kratkom roku. UNMIK se ogradio, gde je taj međunarodni faktor, gde su ti međunarodni predstavnici, jer s jedne strane u razgovorima s njima i UNUC da Beograd dobije jasnu poruku šta se dešava s izborima, međutim koristi u dnevno-političke svrhe. Dnevno-političke svrhe će trajati još naredne 3 dana, a posle toga šta ćemo? A pritom neko može ovdje da bude uhapšen i neko i mogu se podići tenzije, ne daj Bože da dođe do sukoba većih razmera. I kome je to interes? Evo ja vam sada kažem, od svih 12 lista samo jedan. I oni iz Gračanice. I šta ćemo s drugim listom? Ko je to? A nije to nikakva tajna, to ljudi mogu da pogledaju na Centralnoj izbornoj komisiji, gospodin Zvonimir Stević je 19. na listi SPS-a i to je moja prognoza, ja ne navijam za nikog, jednostavno realan sam čovjek, ja mislim da će biti poslanik u Skupštini Srbije. A šta je sa drugima? Nijedna druga politička opcija nema nijednog kandidata, znači znate koja su to mesta, to je mesto 176, 245, ti ljudi ne mogu biti nikad poslanici parlamenta, a ovdje ćemo podići tenzije. Zašto? Pa šta im znači za Boga 1000 ili 1500 glasova? Treba se da pozovu ljudi da kažu vi na Kosovu ne smete da se delite. I ako se organizuju izbori, izađite i svi ubacite prazan glasački listić. Pokažite vašu lojalnost, ali nemojte vi da se delite, da podižete tenzije. Sad će da se podele dva brata jer je neko nekom obećao posao, neko je nekom obećao da napravi nešto, doći do zavade, do svađe, jer nama treba to ovdje. A korist neće biti nikakva, ne možete da promeniti ništa.